te poslije kad dođemo, kad sletimo u Zagreb i sve to, kad prespavamo. Ali šta reći, presretni smo i to je bio naravno naš cilj. I uspjeli smo na tome i čestitke svima. Si osobno imao jedan najteži zadatak, a zaista je to Nigerijica. Pa je, da, ali mislim, svaku utakmicu ima neko drugi, možda nekog dobrog igrača da čuva, ali danas je super prošlo, tako da nemam šta za reći. Nije li bilo straha u onom prvom poluvremenu, relativno rano primljen pogodak, pa onda još šansa 2-3? Pa nije bilo straha, ali iskreno da, stisnu su nas i bilo nam je tu teško, tako da, ali dobro. Mislim da bez veze da pričamo sad o bilo čemu, presretni smo što smo ušli u tu Ligu šampiona i treba uživati sad i pripremiti se naravno sad za derbi. Pa vidjet ćemo prvo koga ćemo dobiti u grupi, tako da naravno da želimo što bolji rezultat i da napravimo možda nešto i u Champions Ligi, ali vidjet ćemo polako. Naravno da jedan cilj smo sad napravili, idemo sad još u Split pobijediti naravno i onda ćemo vidjeti. Kad počne utakmica, idemo iz utakmice u utakmicu i to je to. Kako želju za Split? Pa iskreno da kažem, nemam baš. Ne. Presretan sam što smo tu i naravno zato što ćemo igrati sa najboljim igračima i ekipama, tako da samo to, koga god dobijemo, super. Možda čuvat Lea Messi? Pa, mislim da je to jako teško, ali ako će trebati, tu smo da se potrudimo i vidjet ćemo šta će nam to donijeti. Ništa. Hvala.